Dobar dan, dragi prijatelji i pratioci. Ovaj video će biti izuzetno zanimljiv i važan. Za one sa slabim srcem ne bi preporučio možda ni da gledaju, zato što će biti nekih čudnih stvari i bit će postavljena neka pitanja koja moraju da budu postavljena. Uglavnom, na slici vidimo sveže oslobođenog sa desne strane Assangea, a sa leve strane vidimo Slobodana Miloševića. Može se reći da oni simpatično podsećaju likom jedan na drugog. Ko su ova dva čoveka, zašto sam ja njih povezao, kakve oni veze imaju sa Trumpom, sa Nikolom Teslom, sa Njujorkom, sa Beogradom, sa Srbijom, sa vladarima iz senke, sa našim svakodnevnim životom. Odgledajte do kraja videa i saznaćete. Uglavnom, počet ćemo od Juliana Assangea, osobe sa desne strane koja je izašla juče ili preključe iz zatvora, sve zavisi kad ću ovaj video izbaciti, kad ćete ga vi gledati. Ko je ovaj čovek, zašto je on zaslužan za raskrinkavanje nekih velikih tajni i kabale, zašto ga ljudi napadaju da je i on igrač isto takođe duboke države i da mu se ne treba verovati, zašto je moje mišljenje da je on ipak jedan veliki pozitivac i da tu ima nešto mnogo duboko, interesantno, opasno, neverovatno. Kaže vam, ostanite do kraja videa pa ćete videti. Moje mišljenje je jako pozitivno za gospodina sa desne strane, o gospodinu sa leve strane ćemo takođe da pričamo i vidjet ćete neke konekcije koje su po meni neodbranjive i više nego interesantne. Pa da počnemo sa Assangeom i sa nekim neverovatnim stvarima koje je on otkrio i koje će vam sigurno biti interesantne. Sada ćemo da vidimo, dragi prijatelji, šta nam je otkrio Assange. Osoba koju upravo gledate se zove Marina Abramović. Ona je rođena sestra Velje Abramovića, velikog poznavaoca Nikole Tesle i čoveka koga imate priliku da gledate skoro na svakom YouTube kanalu i previše često, ja bih rekao, u raznoraznim podcastima. Ovo je njegova rođena sestra Marina i ona sad sa krvlju od svinje piše i pokazuje šta treba da se radi. Evo ovde konkretno kaže mix fresh breast milk, kaže izmiksujte sveže mleko iz grudi, verovatno od majke dojilje, sa svežom spermom i to popite kada su noći zemljotresa, u noć zemljotresa. Ja neću sada previše da vam pokazujem ceo ovaj snimak, nema tu nikakvih poruka drugih, ja bih rekao nekakvih bizarnih, satanističkih, jer ne znam kako drugačije ovo da definišem. Kaže, sa oštrim nožem posecite direktno u srednji prst i leve ruke i onda pojedite bol. I jako su morbidni ovi snimci njeni, kako ona sa krvlju od svinje crta i piše i ovde radi neke strašne stvari, ali ovaj Assange je u svojim e-mailovima pokazao da je Hillary Clinton, odnosno od Hillary Clinton glavni čovek za kampanju koji je sada to isto i kod Bidena, John Podesta, imao dogovor u e-mailovima da sa Marinom ima večeru i da kuvaju duha, jel tako se zove ovo, spirit cooking. Ovo je ono sad gde ova priča počinje da dobija neverovatno značenje i zonu sumraka. Ovo je taj gospodin John Podesta, koji je bio na e-mailovima sa Marinom Abramović i vidite šta je on sve bio u Bidenovoj, Obaminoj i Clintonovoj, sad Bidenovoj administraciji. Jako bitna ličnost i pogledajte sada šta je u e-mailovima otkriveno takođe, koje su slike u njegovom posedu. Naime, on se vezuje za srpsku slikarku Biljanu Đurđević. Osim Marine Abramović, priča se u mailovima tim da on ima slike od Biljane Đurđevića. Pogledajte slike Biljane Đurđević. Složit ćete se da su malo morbidne. Ovo su činjenice. Odete na Twitter, kucate John Podesta i izađemo da to ima veze sa Assangeom,
sa tim e-mailovima koje je Assange otkrio, sa Biljanom Đurđević, sa Marinom Abramović, sa Johnom Podestom, sve je to jednostavnom pretragom na Twitteru dostupno svakome. Evo ovde možemo da vidimo da je neko imao razgovor sa dr. Len Horowitz marta 2023. vezano za neki podzemni bazen gde je Johna Podeste, brat Tony Podesta, imao neke veze Biljanom Đurđević i Anderson Cooperom, voditelja sa CNN-a. The heir to the Vanderbilt fortune has something to say about Trump on CNN. Da, ovi koji napadaju Trumpa i Assangea brane ove iz Pizza Cometa iz Vašingtona i Johna Podestu. Vi zaključite sami, dragi moji prijatelji. Znači, Assange nam je dao podatke koje povezuju Podestu i Biljanu Đurđević i Marinu Abramović sa ovako nekim stvarima i to je sad jako, jako duboko i Amerika o tome priča poprilično puno. Niko se nije nadao da će to stići do ovde. Stiglo je, tako da trebaju i Srbi da znaju šta se radi, dragi moji. Sada, to ne bi bilo čudno da ti e-mailovi nisu pokazali i restoran u Vašingtonu koji se zove Pizza Comet i ispostavilo se, cijela Amerika je brujala o tome dugo, možete i sami da nađete svašta nešto vezano za to, da je Hillary išla u taj restoran zajedno sa još raznoraznim političarima iz Vašingtona, a da su se tamo u šiframa prodavala deca, da su čak ti ljudi i kanibali i da su se ta deca, ko zna šta se s tom decom dešavalo. FBI je pokazao kako izgledaju znakovi za među tim ljudima boy lover, znači za one koji vole dečake, za one koji vole male devojčice. Uglavnom izgleda da je kanibalizam bio prisutan u tom restoranu. Ja samo pričam ono što priča cela Amerika i što je Assange pričao i zbog toga proveo 5 ili 6 godina u zatvoru, jer osim toga on je izbacio još raznorazna dokumenta i sad ljudi pričaju zašto nije uhapšen ovaj, zašto nije bilo na televiziji ovo ili ono i zašto vi od mene sad prvi put čujete za ovakve stvari. Pa zato što ti isti ljudi koji vladaju svetom naravno da ne žele da se to sazna, oni imaju njihove igrače koji napadaju i Assangea i sve žive, treba biti oprezan sa svima, ja ću to u ovom videu i objasniti, ali Assange je konkretno pokazao vezu Podeste, Marine Abramović, Spirit Cookinga i tog restorana u Vašingtonu. Ljudi su onda našli Instagram slike tog restorana dok nije izbrisano i ljude koji su to dolazili posle njihove profile i to je bilo, može se reći, više nego sumnjivo. Tako da, to je Julian Assange između ostalog otkrio, za vas koji ne znate. Idemo dalje. Evo Marine ovde sa Lady Gagom, jednom od najvećih američkih muzičkih zvezda, kako jedu meso sa navodno mrtve žene koje pozira i oni se goste i služe sa te osobe. Onda na sledećoj slici možemo da je vidimo sa apsolutno najuticajnim i najjačom hip-hop zvezdom u Americi, Jay-Z-em, koji je zadužen za svu ostalu hip-hop i druge mlade zvezde i industriju zajedno sa Puff Daddyjem, koji je sad trenutno u procesu hapšenja i istrage. Tako da ovde na ovoj slici možemo da vidimo da je Srbija dala 66.000 eura, u stvari je 666, 3 šestice, tačan broj, sami izguglajte, pogledajte malo, pametnom dosta. Tako da sada ćemo da vidimo kakve veze ona ima sa Teslom, osim što Velja Abramović i njegov veliki prijatelj i poznavalac Nikole Tesle, čuveni inženjer Goran Marjanović, pričaju o Tesli i ne zatvaraju. Kakve još ona veze ima sa Teslom, sada ćete da vidite. Ova slika je bila promovisana i izložena ni manje ni više nego u Evropskom parlamentu u Briselu. Znači, pogledajte ovaj satanizam i ovaj kanibalizam. Ovo je neverovatno. Ova eminentna umetnica Lena Cronqvist, ovo slika i izlaže u headquartersu, u glavnoj zgradi Evropskog parlamenta u Briselu. Hoćete u Evropu?
U Evropu koja nas je bombardovala, u Evropu koja je stecište svega, lošega. U Evropu, hoćete u Evropu, ljudi? Pa pogledajte šta Evropa nudi. Ja ne znam zašto uopšte političari, koji je to matriks toliko jakih hipnoza da političari mogu da ubede ljude u Srbiji da mi treba da uđemo u Evropu. Srbija i Crna Gora, Jugoslavija, ceo Balkan, sve imaju. More, Vojvodina, Šumadija. Kakva je Evropa, ljudi? Kakva je Evropa? Pogledajte čime se Evropa bavi. To su te zapadne vrednosti. Naravno da ću ja da se vratim u Srbiju, naravno da ću da se vratim na selo. Posle svega što sam video i proživeo, ako budem stigao i doživeo, sigurno ću se vratiti da živim na selu, u bliskoj budućnosti. Van grada ću sebi da napravim uživanciju, van svih ovih bolesti mozga. Ali ću se boriti da se te bolesti mozga reše, kako bi život u gradovima mogao da postane podnošljiv i meni i drugima. Tako da, interesantno vreme pred nama, bliska budućnost će da ubrzava događaje koje će nama ići na ruku, slobodomislećim i dobrim ljudima. Zato je Jugoslavija i rasturena, zato su oni sve to i upropastili, zato što ljudi iz Amerike kada vide, brate, Beograd, kada vide, brate, Crnu Goru, kada vide Hrvatsko primorje, kada vide, brate, Bosnu, oni odlepe. Oni kad probaju tu hranu, kada vide naše ljude, našu prirodu, naš način života, oni su oduševljeni. Oduševljeni, ljudi. Znači, stavite prst na čelo i mora ovo da se prekine. Ne sme više da se dozvoli hipnoza i matriks. Mora svako po nešto da uradi. Nastavljamo sa Marinom Abramović i Teslom, ali ovo je bilo jako bitno da ubacim, da ne bih zaboravio. Evo je Marina Abramović u Teslinom muzeju, izvodi instalaciju ili ti ritual Count on Us, računaj na nas, i ovo je mesto u kome se nalazi pepeo Nikole Tesle. I ona je sad, evo vidite, tu oko ove kugle sa pepelom pokušava nešto da izvede. To je jako interesantno zato što znamo da je Lucifer došao iz munje, ali tako? I ona, evo je tu oko Tesle, u Teslinom muzeju. Sad malo je čudno i mora se čovjek zapitati, njen rođeni brat Velja Abramović, jao, dobar je Velja, ovako, onako, ne kažem ja da je loš, rekao je Velja puno pametnih stvari, ali treba se zapitati da li nam možda određeni ljudi, možda uključujući njega, pričaju neke stvari delimično, upecaju nas na određeni deo istine da bi drugi deo mogli da nam poturaju svašta nešto. Onda imamo inženjera Gorana Marjanovića i njih dvojica zajedno kukaju na sav glas kako jao, ni ova vlast ni prošla nemaju razumevanja za Teslu, niko ništa ne može. Čekajte, pa onda ste vi nesposobni. Ako ste vi dva najveća poznavaoca Tesle i tanko vam je to sve šta ste vi nama sve predstavili vezano za Teslu, jako tanko, ne znam ko vam brani, pričate o raznoraznim stvarima na YouTube-u, dajte nam malo više Tesle, dajte nam malo više o Marini Abramović, mislim ljudi, o čemu se ovde radi, da li mi trebamo da lovimo u mutno pored takvih znalaca i pored takvih kontakta? Postoji termin gatekeeper ili ti čuvar kapije. Primjera radi, sad ima neka kuća primjera radi u kojoj ima dosta hrane i tu se neosnovano protivzakonito drži, a svi su ljudi ostali gladni i nekako prevaziđu sve druge prepreke koje im vlasnik te kuće postavi samo da ne bi došli do unutra i onda su na kraju stigli do kapije i tu su neki njima poznati ljudi ili ljudi koji im se čine da su u istoj borbi kao i oni i onda im ti ljudi kažu ma nemoj da ulazite unutra, minirano je iza ograde ili ma nema tu hrane uopšte ili ma to drže neke barabe, to ne može uopšte unutra ni da se uđe, a u stvari oni su isto takođe deo sistema gatekeeper ili ti čuvari kapije, čuvari znanja, čuvari hrane, primjera radi, čisto da bi slikovito objasnio sa čime se sve suočavamo u današnjem svetu, dragi moji prijatelji. Dragi prijatelji, ovako prolazi čovek koji se suprotstavio globalistima
stići ćemo od toga da je i on Rockefellerov drugar iz odelenja bio i da je došao iz Njujorka i da je svakako imao njihovu podršku. Kada nije prihvatio Green Deal iz Evrope, kada je video da u školski udžbenike treba da uđe gej agenda, kada je video da će stigne Rio Tinto i šta se sve radi, on je rekao onu čuvenu rečenicu, prvi put se plašim, ne rečenicu, dve prosto proširene, da se plaši za svoj narod i da je usamljen u ovoj borbi i da ljudi ne znaju kakvo se zlo nadvilo nad ovim svetom, da ima puno Amerikanaca koje kad uštineš za obraz, obrazi su beli, nema kapi krvi i da ima nešto neljudski u njima. Zašto je sve to bitno? Zašto to ja pominjem sad vezano za Assange-a? Sada ćete da vidite. Ovaj snimak niste gledali. Iz mnogo razloga ga niste gledali. Doveli su ga ispred ovog izbušenog zida kao na streljanje, da ga ponize, da ga uplaše, dostojanstveno se držao. Pre nego što shvatite da ste programirani i pažljivom naukom Tavistoka, srpskom narodu je promenjena svest da je ovaj čovek bio odgovoran za genocide, da je on mrzeo srpski narod, da je prodao Republiku Srpsku Krajinu, morate da razumete da je ovo bio prvi predsednik i Srbija se opet prva obračunala sa ozbiljnom grupom globalista dok su bili najjači. Tih 90. godina su svi slepo verovali televiziji, svi su slepo verovali CNN-u i Sloba Milošević im se suprotstavio. Kako je mogao da prođe? Prošao je odlično, isto kao i Srbija. Činjenica da je u Rusiji duboka država takođe tada bila mnogo jaka, da je on izdat bio od Jeljcina, Slobin rođeni brat je od početka slobodne vlasti bio ambasador u Moskvi, Sloba i Srbija su prodati u Moskvi, mislim da je druga situacija sada kada je došao Putin. Uglavnom imate ovaj snimak na YouTube-u da odgledate, da čujete ovaj razgovor, da vidite način na koji su oni pokušali da ga ponize, koliko se on dostojanstveno i pametno držao u ovim trenucima, to su poprilično teške stvari. Ovo su poprilično teške stvari. Mislim da Srbin koji je probuđen i shvata o čemu se ovde radi kada gleda ovaj snimak i sluša sa zvukom, može da povuče i tekako neke paralele sa Assangeom i sa Assangeovom robijom i bekstvom. Osim toga što obojica jako i izuzetno liče. I obojice imaju veze sa Njujorkom, doći ćemo i do toga. Sada ovako, što se tiče Zorana Đinđića, znate, poslednji intervju Zorana Đinđića, ja mislim da je bio u Republici Srpskoj 12 dana pred smrt, on je rekao sada ćemo da vidimo naše prijatelje iz Amerike i Nemačke da nam pomognu oko teritorijalnog suvereniteta i integriteta Srbije da se Kosovo sačuva, posle 12 dana je ubijen. Zoran Đinđić je isto tako bio projekat, ali u jednom trenutku je i on osetio duh srpstva i jednostavno hteo je da zadrži Kosovo, krenuo je da igra i da diže Srbiju uz pomoć istih tih ljudi, ali kada nije hteo da igra onako kako su oni zamislili, on je posle 12 dana bio ubijen. I Sloba i Đinđić su u jednom trenutku i tekako počeli da igraju za Srbiju i za srpski narod i obojica su završila kako su završila. Znači, to je moje mišljenje o Slobodanu Miloševiću, izuzetno pozitivno. Da li su zloupotrebljavali mediji onaj razgovor sa Markom Miloševićem, što je bazen kao, pa njegov sin se kupa u vrelom bazenu, a ljudi nemaju leba da jedu. Ljudi, čije dete da ima situaciju se ne bi kupalo u bazenu i povećavalo temperaturu i pravilo takve gluposti. Ne možemo mi Slobu na osnovu toga da osuđujemo i na osnovu toga što su rekli sin mu imao Ferrari, a lago je da je nosio gajbice. Bio je slab na svoje dete, nemam pozitivno mišljenje o Miri Marković kao što imamo o Slobi Miloševiću, o njoj nemam u stvari nikako mišljenje, nisam je ni čitao, ni pratio, ni gledao, Slobu jesam i mogu vam reći da sam zaključio da je Sloba, pokojni Deda Bogi što je pričao kod Marića u emisiji, ono za vojnu bazu, kada je Sloba ulazio, meni je teško o tome i da pričam, da ne mislite da su prevelike teorije zavere u pitanju, ali oslušajte Deda Bogija, pokojnog pukovnika u penziji Vojske Jugoslavije, poslušajte malo za bombardovanje kako je oboren F-117A, kako je potencijalno oboren i B-2 koji je pao u Hrvatskoj, kakve to veze ima sa ezoterijom i sa pokojnim pukovnikom Deda Bogijem, šta je pokojni Deda Bogi pričao o Slobi, meni moje intuicije, moje istraživanje, sve isto, da ne kažem kompletno isto, ali vrlo slično
pokazuje. Tako da mislim da je Assange neka vrsta reinkarnacija Slobe nekim čudnim putem univerzuma, izuzetno ovako liče i mislim da će završiti i izbaciti podatke do kraja koje ste mogli da vidite i da će to da usledi nekim zakonskim regulativama, pre svega da će da se digne svest ljudi, da će da skapiraju ko su gatekeeperi, da su svi ubačeni poziciji u opoziciji, da do televizije ne može da se dođe do nacionalne frekvencije ako nemate vezu sa tako nekim ljudima. Zato o Nikoli Tesli pričaju Velja Abramović i Goran Marjanović, ima ih i na televiziji često i na svim YouTube kanalima, a o Marini Abramović oni reč ne kažu. I o njenim kontaktima u Americi sa ovim ljudima koji su sada pod istragama, o tome oni reč ne kažu. Moram vam takođe reći da sa Goranom Marjanovićem pre par godina sam razmenjivao poruke na Facebooku, pokazivao mu moje istraživanja, te tačke, te linije, lej linije, kako se sve to uklapa. Dobio sam odgovor od njega da je to sve jako opasno za zdravlje istraživača. Ja sam onda rekao da se time bave ljudi na celom svetu, na različitim kontinentima i da niko neće moći to da spreči, sad zato što sam to shvatio vrlo čudno kad mi je rekao da nije dobro za zdravlje istraživača. Tako da, pogledajte, dragi moji prijatelji, Slobu, zapitajte se zašto ovo niste gledali, naročito zašto zvuk niste čuli, zašto o Assangeu u Srbiji niko nije pričao, kakve je u stvari taj podatke čovek izneo koje sam vam ja sad pokazao i da se najveća frka digla oko njega upravo oko tih e-mailova sa Wikileaksa vezano za Johna Podestu i za ove stvari koje ste imali prilike da vidite. Tako da to su sve pitanja koje trebamo svi mi da se zajedno zapitamo. Mislim, ja sam se zapitao i manje više mi je sve jasno, daleko od toga sve, ali mi je jasno vezano za ove stvari koje ja pričam. Uglavnom, ovo je jako bilo teško, bar za mene da pripremim i da pokušam da objasnim i da vidite iz koje perspektive ja to gledam. Napravite Twitter, pogledajte sami malo šta se sve to dešava. Ja sad treba da nastavim o Tesli i o Trumpu, nekim novim bitnim saznanjima i konekcijama i o nekim starim zgradama, ali mislim da ću to ostaviti za sledeći video, tako da, prijatelji, sledeći video će biti vrlo brzo, nastavit ćemo malo Teslin hotel, neka nova saznanja vezano za njegovu mašinu i putovanje kroz vreme, za Trumpovog ujaka, za Rothschilde, odnosno Rockefellerove sa kojima je Sloba bio školski drugar. Uglavnom, rekao sam vam moje mišljenje da je Sloba sve to izvalio i da je se branio koliko je mogao, jer ja dok sam išao u osnovnu školu, dečiji dodatak se dodeljivo, samohrane majke su se mnogo sigurnije osjećale, 90. godina Centar za socijalni rad je radio pošteno, nije tu bilo ničega od onoga što ima danas. Tako da, moje mišljenje o Slobodanu Miloševiću da on nije tada samo bio deo agende, nego da je on bio tada jedna jako velika kočnica i da će istorija tek pokazati ko je ovaj čovek i šta je on uradio. Ja bih sada mogao da idem i malo dublje možda o njegovim korenima i da malo drugačije interpretiram sliku njega i Assangea i da u to sve ubacim još sliku jednog drugog, odnosno trećeg čoveka, ali mislim da bi se malo udaljio od svoje teme i svog glavnog istraživanja, to su zgrade i distance između tih zgrada. Zgrada u Los Angelesu koja kad se poveže s Egipatskom piramidom seče Beograd, to su jako bitne stvari. Vi ako ste novi na kanalu, verujte mi, pogledajte sve ostale videe od početka kako bi malo mogli da se uputite u neke stvari i vidite nešto novo, može puno da vam pomogne na raznorazne načine. Ovih narednih par slika koje ćete da vidite, uključujući sa ovom 3327, 336, 2+7, 9, i ovu sliku Trga Republike koji sada betoniraju kao nenormalni, baš iz ovih razloga, koji otkrivaju jedan ceo svet nama sakriven ispred nosa. Bio je baš jedan zemljotres kod Maribora, kada budete videli epicentar ispred koje je zgrada i kako ta zgrada izgleda i sve to uklopite u mojih nekoliko prethodnih par videa, bit će izuzetno zanimljivo i pokušat ću da to završim što pre, da u naredna 2-3 dana video bude gotovo. Sve najbolje, prijatelji, uživajte.